Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na ovu praktično vanrednu konferenciju za medije Srpskog pokreta Dveri, inspirisanu današnjom vanrednom smenom predsednika Skupštinskog odbora za dijasporu i Srbe u regionu, magistra Ivana Kostića, narodnog poslanika iz redova poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri. Ja bih danas želeo pre svega da obavestim kompletnu javnost da je ovim činom smenjen i poslednji predsednik jednog skupštinskog odbora u ovom sazivu Narodne skupštine koji dolazi iz redova opozicije. Dakle, od ovoga trenutka opozicija nema ni jednog predsednika, ni jednog skupštinskog odbora u Narodnoj skupštini. Svi koji su prisustvovali upravo završenoj sednici odbora za dijasporu i Srbe u regionu mogli su konstatovati jednu neobičnu stvar, da vladajuća većina traži smenu predsednika odbora Ivana Kostića, a ne može da navede ni jedno jedino obrazloženje zbog čega traži njegovu smenu. I svega toga se vrlo lako i jasno može zaključiti da razloga za smenu magistra Ivana Kostića, koji odlično radio svoj posao, nema. Ili barem da se oni kriju. Ja mogu da ponudim dva racionalna obrazloženja zašto je Ivan Kostić smenjen sa mesta predsednika ovog skupštinskog odbora. Prvi je taj što je on bio dobar domaćin zajedno sa svim ostalim kolegama, članovima odbora za dijasporu i Srbe u regionu, gospođi Nataliji Poklonskajoj, deputatu Ruske državne dume sa Krima, koja je nedavno bila u poseti Narodnoj skupštini Republike Srbije, a to se očito nije dopalo zapadnim partnerima naše aktuelne vlasti, koji su rešili da eto za njen dolazak i gošćenje ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije jedno tradicionalno srpsko gostoprimstvo plati predsednik odbora Ivan Kostić smenom. I drugo obrazloženje može biti dosadašnji dvogodišnji rad gospodina Kostića, koji se pokazao vrlo uspešnim i ozbiljnim, na koji niko nije imao ni jednu jedinu primedbu, koji je pokrenuo niz značajnih kvalitetnih projekata i koji je mnogo uradio da se poremećeni, pokvareni, loši odnosi između Srba u regionu i rasejanju sa maticom Srbijom, koliko je njegove moći bilo, a dolazi iz redova opozicije, poboljšaju. Vodio je ovaj odbor nadstranački, bez partijskih interesa, pokazao kako će Dveri to raditi kada dođu na vlast i jedini razlog, drugi koji može biti razlog za njegovu smenu, jeste taj da je to jednostavno nekome zasmetalo. Ne mogu da zamislim da se gospodin Marković, narodni poslanik SNS-a, jutros probudio sa idejom da na polovini mandata treba smeniti predsednika odbora. Nekomu je došapnuo tu ideju jer je gospodin Ivan Kostić počeo da štrči. Mnogo je radio, dobro je radio, konstruktivno je radio, pošteno je radio, pokrenuo je dobre stvari i to bi izazvalo u javnosti nešto što ova vlast ne želi, da postoji opozicija koja radi dobro, kvalitetno, pošteno i da to može biti pozitivan poen za jednog narodnog poslanika iz redova opozicije. Da bi se to sprečilo, njega na polovini mandata treba smeniti, a kršeći dosadašnju praksu da je poslednjih 10 godina predsednik odbora za dijasporu i Srbe regionu uvek dolazio iz redova opozicije, sada je novi predsednik ovoga odbora, naravno, vi ćete to i sami zaključiti, iz redova vladajuće većine. To je naravno nastavak te parlamentarnog terora vladajuće većine na čelu sa Srpskom naprednom strankom, da se na sve načine smanji postojanje i funkcionisanje opozicije u ovom domu Narodne skupštine i u tom smislu ovo nije ništa novo. Uprko svemu tome, a sve što sam imao tome da kažem, rekao sam na ovoj sednici, ja ponavljam da će narodni poslanici Dveri dati maksimalan konstruktivan doprinos i budućem radu Odbora za Srbe u regionu i dijaspori, kao što smo to činili do sada, zato što je ova tema za nas od izuzetnog značaja i zato što je ova tema koja nadilazi naše stranačke podele i sukobe. U tom smislu želeo bih da iskoristim priliku da se zahvalim gospodinu magistru Ivanu Kostiću na njegovom dosadašnjem radu na čelu Odbora za dijasporu. Smatram da je poslaničku grupu Dveri predstavljao na najbolji mogući način i da možemo da budemo ponosni na način kako je vodio ovaj odbor. Ponavljam, to će biti model kako ćemo voditi državu kada budemo došli na vlast. Hvala na pažnji, a sada bih reč dao njemu da i on pred vama ovde podnese jednu vrstu svog izveštaja o svom dvogodišnjem radu na čelu ovog odbora. Poštovani predstavnici medija, želeo bih da se zahvalim svima na saradnji.
Imao sam korektnu saradnju sa svim medijima, također bih želeo da se zahvalim i svim članovima odbora za dijasporu i Srbe u regionu i stručnoj službi Skupštine Srbije koja mi je bila na velikoj koristi u mome dvogodišnjem radu. Želim da kažem i da ponovim da opozicija više nema ni jednog predsjednika odbora. 2016. godine kada su trebali nekom da daju i da predlože da bude predsjednik odbora za dijasporu i Srbe u regionu, to niko nije hteo da prihvati. To su kao nažalost jedan marginalni odbor dali Dverima i to se pokazalo da im u periodu dve godine nije bilo na koristi i smatram da su dva osnovna razloga zbog kojih je danas predsjednik odbora smenjen. Prvi, nezainteresovanost vlasti za bavljanje Srbima u dijasporu regionu, mogu da kažem nedovoljna zainteresovanost, nešto postoji, ali kroz institucije taj problem nije rešen. I drugi je problem, ovo što je gospodin Obradović rekao, da vlast ne može da podnese da bilo ko iz opozicije radi konkretne stvari i da ostvaruje rezultate na bilo kom polju i sferi politike. Ovde bih hteo u najkraćim crtama da kažem i da iznesem svoj mali elaborat o tome šta je urađeno u odboru za dijasporu Srbe u regionu, koji su projekti pokrenuti i problemi sa kojima sam se suočavaju u svome radu dok sam bio predsednik ovog odbora. Hteo bih da kažem da su Dveri zajedno sa ministarstvom, to jest da je odbor za dijasporu i Srbe u regionu zajedno sa Ministarstvom spoljnih poslova pokrenulo jedan veliki projekat oživljavanja sećanja na genocid u Jasenovcu i da smo mi odbor koji je 6. oktobra 2016. održao sednicu svoga odbora, gde je prvi put za 70 godina tema Jasenovca došla na dnevni red u Skupštini i da se Skupština ili bilo koji odbor Skupštine počeo baviti temom Jasenovca. Smatram da je to izuzetno važno u današnjem trenutku. Smatram da smo mi kroz taj projekat zakotrljali jednu stvar koja je na kraju dala rezultate ove godine u Ujedinjenim nacijama kada je ta izložba održana i da se napokon tema Jasenovca stavila u centar političkih dešavanja ne samo Srbije, nego i regiona Evrope. To je pokrenuo odbor za dijasporu u saradnji sa Ministarstvom spoljnih poslova i sa predstavnicima srpske i jevrejske dijaspore. Takođe, mi smo i veliku pažnju posvetili saradnji sa Srbima u regionu. 2017. godine imali smo ovde veliku konferenciju Srba iz regiona. Napravili smo saradnju sa našim ljudima, obavezali se da svake godine se jedna konferencija prolećna održi u Beogradu u Skupštini, tada je bilo preko 70 predstavnika svih najvažnijih srpskih udruženja iz regiona i postavili smo neke temelje na kojima ja se nadam i budući predsednik odbora i ceo odbor će se baviti, jer je položaj Srba u regionu izuzetno loš, mogu slobodno reći, najgori položaj jedne nacionalne zajednice u Evropi. Takođe smo pokrenuli jedan zajednički projekat sa srpskim studentima iz dijaspore iz regiona. Imali smo sednice na kojima su nam bili gosti organizacija srpskih studenata iz inostranstva, ogroman broj naših ljudi iz inostranstva. Imali smo i sednicu na kojoj je bilo prisutno 70 srpskih studenata iz regiona, tako da smatram da je to jedan ozbiljan posao, jer su upravo mladi ljudi ti koji će prezentovati Srbiju u zemljama iz koje dolaze na najbolji mogući način. Takođe bih hteo i da kažem o poslednjoj velikoj akciji odbora i projektu odbora za dijasporu Srbe u regionu, to je dolazak uvažene narodne poslanice i deputata Ruske dume, gospođe Natalije Vladimirovne Poklonskaje, koja je inače zamenica odbora za bezbednost i korupciju Ruske dume, čiji smo gosti bili u martu ove godine u Moskvi i koja je odmah posle našeg susreta se angažovala da se reši jedan od najvažnijih problema, ne jedan, nego najvažniji problem srpske dijaspore Rusije, a to je problem sa produženjem radnih dozvola. Na osnovu našeg sastanka u Moskvi, ona je bila ovde naš gost u Beogradu,
došla je na poziv Odbora za dijasporu Srbe u regionu, a ne na bilo čiji poziv, niti bilo koje političke organizacije. Mi smo ostvarili jedan odličan odnos sa njom i upravo smo juče dobili dopis od nje da ona predlaže konkretno rešenje za naše radnike kroz potpisivanje jednog zajedničkog memoranduma između Ministarstva unutrašnjih poslova Rusije i Srbije. Znači, žena čiji smo gosti bili kraje marta angažovala se sa svojim uticajem, ili ona inače i general major ruske policije, uspela je da neke stvari pokrene sa mrtve tačke. Ja se nadam da će i naš odbor zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova dostaviti predlog memoranduma ruskom ministarstvu unutrašnjih poslova i da će se taj problem vrlo brzo rešiti. Smatram da je jedan od razloga moje smene i dolazak gospođe Poklonske, nažalost, nekim ljudima, i o tome se javno i govorilo u medijima i sa Zapada i iz Ukrajine, zvaničnim predstavnicima Ministarstva spoljnih poslova Ukrajine u Srbiji, je zasmetao dolazak Natalije Poklonske, zasmetao je dolazak žene koja je bila glavni tužitelj Krima i na kraju se kroz medije jedna informacija pojavila da je Natalija Poklonska došla na poziv Dveri. Ja ovde ponavljam pred novinarima, pred srpskom javnošću, da ona nije došla na poziv Srpskog pokreta Dveri, ona je došla na poziv mene kao predsednika Odbora za dijasporu i na poziv naše delegacije koja je bila u martu u Moskvi. Ta vest koja se pojavila tada, nažalost, mi nismo uspeli da sprečimo da u mnogim naslovnim stranama novina se pojavi vest da je ona došla na poziv jedne poslaničke grupe, nažalost, to je tako ispalo, zbog kog razloga i zašto su predstavnici vladajuće koalicije se uplašili dolaska Natalije Poklonska, je to će vreme pokazati, ali, nažalost, ja ovde mogu da kažem da je i u Skupštini Srbije određene službe su imali izuzetno nekorektan odnos prema zameniku predsednika odbora Ruske dume, narodnoj poslanici, ženi koja je inače srpskih korena, i da su joj zabranili ulazak na plenum. Na njeno insistiranje ona je tražila da bude gost na plenumu makar jedan minut. Mi smo na vreme dostavili kancelariji predsednice taj zahtev. Sad i po nismo uspeli, dobijemo taj dan kada je ona bila prisutna i na kraju nam nisu odobrili ulazak uvažene gošće iz Rusije u Skupštinu, u glavnu salu. Hoću da vam kažem da, iako je odbor radio izuzetno teškim uslovima, dosta je tu bilo i problema, i zbog javnosti, i zbog ljudi koji će voditi ovaj odbor u budućnosti, ja nadam se da neće imati tih problema. Želim da kažem da je odbor mogao mnogo kvalitetnije da radi. Nažalost, nismo imali zajednički stav po nekim pitanjima. Na dve glavne sednice odbora za dijasporu, gde se raspravilo o budžetu u decembru 2016. i 2017. godine, ni jedan predstavnik i član odbora iz vladajuće koalicije nije došao, ni jedan odbor, ni jedan predlog amandmana na zakon o budžetu ispred odbora nije podnesen i na kraju je to morala da radi poslanička grupa Dveri, tako ja i danas ne znam zašto je razlog bio da se bojkotuju neke sednice odbora, valjda će vreme to pokazati, ali smatram da ta politička ostrašćenost koja je dalje prisutna ovde u Skupštini je pogubna za srpski politički sistem, da mnoge stvari koje su od državnog interesa, od kojih svi možemo da imamo koristi, a pogotovo naše ljudi koji žive van Srbije mogu da imaju koristi, nisu uspele da se realizuju zbog te uskogrudog posmatranja ljudi iz vlasti koji, nažalost, nisu mogli da podnesu da određene poene po pitanju rada Odbora za dijasporu pokupi član odbora i predsednik odbora koji je iz opozicije. Mnoge stvari koje nisu bile na mestu jesu te da određena putovanja u dijasporu nisam uspeo da ostvarim u Odboru za spoljne poslove. Bojkotovali su moj odlazak u Severnu Ameriku na veliki svenarodni skup i sabor u Libertvilu prošle godine, isto iz ne znam kojih razloga, i ovom prilikom želim da se zahvalim poslaničkoj grupi SPS-a, koja je na toj sednici odbora glasala za moj odlazak na čelu sa predsednikom odbora za spoljne poslove gospodinom Žarkom Obradovićem, međutim postojala je veća poslanička grupa koji taj moj odlazak nije odobrila. I na kraju opet ponavljam, ovaj dolazak Poklonske izgleda da je bio kap koja je prelila čašu po pitanju rada našeg odbora.
meni je žao, jer ja sam se od početka svoga bavljanja predsjedavanjem ovim odborom zalagao da sve što treba da radimo, moramo da radimo da bude u opštem interesu. Nigde ni na jednom putovanju nisam sebe predstavljao kao poslanika Srpskog pokreta Dveri, iako su drugi poslanici koji su išli sa mnom uvek naglašavali svoju stranačku pripadnost, tako da ja mogu ovde sa žaljenjem samo da konstatujem da ta uskogrudost partijska, da taj partijski parazitizam je i dalje na prisutan, da dok se taj i takav odnos prema politici, prema strankama ne promeni, nažalost mi nećemo moći da napredujemo. Ovde bi se još jednom želeo zahvaliti svima sa kojima sam sarađivao i pošto je moja životna filozofija u dobru se ne uzvisi, u zlu se ne ponizi, ovo ne želim da predstavim kao bilo kakvo svoje kukanje na to što više nisam predsednik odbora, ali zbog javnosti i zbog ljudi koji su glasali za našu političku grupu i za ljude koji su predložili mene da budem predsednik odbora, moram ovo da iznesem ovde i nadam se da ljudi koji će u budućnosti voditi odbor će imati, neće imati tih problema, da će biti u mogućnosti da sarađuju i sa državnim institucijama mnogo bolje nego što sam ja uspio da sarađujem, ali u svakom slučaju sve je ovo pouka i za mene lično i za sve nas, kako neke stvari ne treba da se rade, a i sam moj odlazak sa mesta odbora na Spasovdan nije slučajan, ima za mene veliki smisao, tako da mi nastavljamo svoju borbu. I Srpski pokret Dveri nastavlja svoju borbu i saradnju sa dijasporom Srbima u regionu, jer time se već bavi 20 godina, a ja ću dati svoj lični pun doprinos u nastavku rada odbora za dijasporu i Srbe u regionu. Hvala vam. Ako neko ima, želi da postavi pitanje. Ništa, još jednom hvala svima.